Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović, generalni direktor Železnica Srbije Miroslav Stojčić i predsednici četiri reprezentativna sindikata tog preduzeća potpisali su novi kolektivni ugovor za Železnice Srbije, prvi put posle 13 godina. Mihajlović je izjavila da Železnica brže smenjuje ljude nego što realizuje projekte i da će u narednom periodu informisati vladu o problemima u tom preduzeću zbog nepovlačenja odobrenih kredita. Železnice Srbije se nalaze u jednoj ozbiljnoj godini, 2015. Počeli smo već 2014. reformisanje Železnice Srbije. Plan vlade nije plan za godinu ili dve, plan vlade je da imamo jedno održivo preduzeće, preduzeće koje neće imati nižu, recimo, produktivnost za 70% u odnosu, na primjer, na železnice u zemljama Evropske unije. U tom smislu, ne govoreći o fazama, ali sasvim sigurno ove godine od 1. jula železnica će početi da funkcioniše kroz četiri preduzeća. Generalni direktor Železnica Srbije kaže da predstojeće restrukturiranje treba da omogući veću profitabilnost i efikasnost tog preduzeća. Studija radne snage koja je neophodna da se uradi, ona će biti ta koja će pokazati sve ono što se odnosi na kompletan proces restrukturiranja i ono što mi treba da uradimo i da realizujemo, ali nikako ne smemo zaboraviti, što sam malo pripomenuo, naše svakodnevno funkcionisanje, da moramo postati profitabilni, da moramo postati efikasni, da moramo postati brži i da jednostavno na taj način sa većim brojem okrenutih točkova i više prevezenih kilometara i putnika samim tim steknemo uslove da možemo realizovati zadatke koje su na tržištu. Ministarka Mihajlović je najavila da će od vlade tražiti da se do 1. aprila preduzeće Koridori Srbije spoji sa putevima Srbije. Istakla da je to jedna od obaveza koje država ima prema MMF-u.